Dragi naši, odlučili smo da donaciju u okviru zajedničkog projekta Deca sa velikim D dobije Udruženje građana Atina. Zašto? Zato što je Atina organizacija koja već 20 godina pruža direktnu podršku devojčicama, devojkama i ženama sa iskustvom različitih oblika rodno zasnovanog nasilja i eksploatacije. Važno je da kao društvo razumemo da je trgovina ljudima ozbiljan i kompleksan fenomen. Važno je da razumemo da se to ne dešava negde daleko, nekom drugom, već u našem komšiluku, u našoj zgradi, školi, u našoj zajednici. Budi deo važne borbe. Ako prepoznaš da je neko žrtva trgovine ljudima, važno je da ne ćutiš i ne zatvaraš oči. Postoji još jedan način. Predstavljamo vam Atinino socijalno preduzeće Bagel Bagel. Osnovan je sa ciljem da unapredi održivost svih Atininih programa podrške. Sav prihod Bagel Bagela ide upravo onima kojima je pomoć potrebna i koji dolaze do udruženja građana Atina, gde pronalaze sigurnost, izvesnost, toplu reč i ljudsku brigu i podršku. Da bi se borili protiv trgovine ljudima, potrebni smo im. Svi mi.